na ovom meču, ali naravno još je duga, duga trka i za šampionat i za kup. Gledamo neke od najinteresantnijih detalja, ali ćemo ih prekinuti naravno ukoliko dođe prvi sagovornik do našeg reportera u mix zoni. Je Dijana Čolović i čeka Milojevića, odnosno Miloševića. Sadik je izašao iz igre, ušao je Suma na špica i otišao Asano, ali dobro, bit će vremena za tu neku dublju analizu. Ovde je sviran faul nad Stojkovićem. Tu je Stojković bio onako malo i nespretan, jeste bio kontakt sa Žanderom, ali situacija, ajde kažemo, za možda i analizu, to ćemo sve obaviti u našoj redovnoj emisiji Pregled kola. Ovo je gol, najprije loš pas Marina. Idemo u mix zonu, Milojević je spreman. Čućemo i njegove impresije. Do kraja utakmice, posle tih 1-0, Marin je imao možda i najbolju priliku za Zvezdu na meč. Lepo je loptu spustio ovde Pavkov, Marin je odlično prvo prihvatio i napravio takozvani lažnjak. Kada je delovalo da ima dobru poziciju za šut, nekako kao da je požurio, kao da je da dočekao tu šansu. Ovo je drugi žuti za Vulića, najpre u 90. minutu, ali imamo Savu Miloševića sa Dijanom Čolović. I lagano se odjavljivati na Nadija sa ove naše pozicije. Brežnošić je takođe jedan od onih koji je ušao sa klupe. Dakle, sva trojica rezervista, po znacima navoda, su učestvovala u ova dva gola crno-belih. Ostaje pitanje da li je šutirao, da li je centrirao. Meni se u prvi mah učinilo da je šutirao, a onda ovde vidim da je pogledao kako se kreće Tošić. Kako god u 94. minutu 2-0, što je bio i konačan rezultat. Dakle, to je bilo to. Zvezdin prvi poraz u šampionatu posle 6 uzastopnih pobjeda, ima 18 bodova. Partizan je sada došao do svog 17. boda.